Slavimo raznolikost naziv je projekta koji se realizuje u 10 škola u Srbiji. Srednja stručna škola iz Pirota uključena je u ovaj projekat koji ima za cilj umrežavanje srednjih škola. U Pirotu borave učenici tehničke škole 23. maj iz Pančeva. Projekat podržava fondacija Ana i Vlade Divac, a finansira Evropska unija. Imamo neke slične smerove, to je nekada bila hemijska škola, sada ima više područja rada. Đacima iz Pančeva, devojčice su, zaista se dopada grad, one nikada nisu bile u Pirotu i bile su oduševljene, prošetali smo pored Nišave, obišli smo otvoreni bazen i park oko otvorenog bazena, kroz centar, toliko smo imali juče vremena. Danas nastavljamo sa aktivnostima, obilazimo tvrđavu, obilazimo arheološki muzej, obilazimo muzej, idemo u Sokovski manastir i tako. I sutra imamo neke aktivnosti ovde u školi, neke radionice, naše nastavnici spremaju kvizove, odnosno neka takmičenja, to će biti neko iznenađenje. Već u nedelju srednja stručna škola ugostit će učenike i profesore iz Delčeva i Severne Makedonije, a u okviru projekta Super škole. Osim ovih, škola realizuje i dva Erasmus Plus projekta. Već početkom novembra moja malenkost i dve koleginice idemo na trening u Holandiju. To je nastavak prošlogodišnjeg projekta. U pitanju je inkluzija i tu su uključeni uglavnom učenici koji se školuju po individualnom obrazovnom planu, da bi u toku januara, krajem januara, odnosno početkom februara, pet učenika sa profesorkama išli verovatno u Holandiju ponovo, što će njima biti dragoceno iskustvo. Nama je odobren Erasmus Plus projekat, tu smo koordinatori, znači tu će biti baš onako, da kažem, najozbiljniji rad sa naše strane. Osmora naših učenika sa smera tehničar za polimere 17. marta ide u Leipzig na stručnu praksu. Za njih će to biti, verujem, i izazov, zato što u isto to vreme će u Leipzigu, u Vitalisu, biti i učenici iz drugih škola iz Evrope. I to je zaista, verujem, da će njima biti životno iskustvo. Minulog vikenda učenici i profesori srednje stručne škole sa vršnjacima i brojnim građanima čistili su kej i farbali klupe. Tokom letnjih meseci uređene su i okrečene učionice ove škole. Uređuje se i frizersko-kozmetički salon u školi gde učenici smera frizer imaju praktičnu nastavu. Učenici koji se školuju za obrazovni profil tehničar za polimere rade po dualnom modelu obrazovanja i praksu obavljaju u kompaniji Tigar Tires.